O ovoj temi razgovaram sa Branimirom Grgurom, on je profesor Tehnološko-metaloškog fakulteta. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Euronews, gospodine Grgur. Dobro jutro, hvala i vama na pozivu i pozdrav za sve gledalce. Dakle, plan je da fabrika bude izgrađena u Ćupriji. Po vašem mišljenju, da li je uobičajeno da fabrika baterija bude u zemlji gde se direktno ne kopa litijum i odakle bi eventualno taj litijum stizao u Srbiju? Pa ne. Mislim, po meni uvoz sirovina bi morao da bude jedna od alternativa. Znači, ako je zabranjeno kopanje litijuma u Srbiji, ne vidim razloga da mi krećemo u neke procese eksploatacije ruda litijuma, posebno što za pozitivnu elektrodu moramo uvoziti druge, recimo nikal, mangan, kobalt, metale kojima mi ne raspolažemo. Tako da bi taj ciklus ne bi mogao se zatvoriti samo u Srbiji. Da, da, jedan od investitora u Inobat je i kompanija Rio Tinto, kompanija koja je ranije razvijala projekat za iskopavanje jadarita iz koga se dobija litijum. Da li su opravdane onda sumnje da ovaj projekat možda vraća Rio Tinto u igru? Apsolutno, pošto Rio Tinto, po mojim saznanjima, ima samo jedno malo ogledno postrojenje u Kaliforniji sa 10 tona litijuma proizvodnje godišnje. Tako da oni nemaju praktično nikakav kurikulum u proizvodnji litijuma, odnosno sirovina za litijum-ionske baterije, kao što je litijum-karbonat. Da, osim o proizvodnji autobaterija, govori se i o reciklaži. To je veliki problem. S obzirom na to da je broj električnih automobila na našim ulicama i dalje veoma mali, čije bismo mi to baterije reciklirali i koliko su to prljave tehnologije? Pa evo, reći ću vam samo jedan podatak, znači minimum minimuma da bi fabrika poslovala rentabilno je oko 10.000 akumulatora, što iznosi oko 6.000 tona. Znači to su ogromne količine istrošenih litijumskih baterija. Mi nemamo u Srbiji ni infrastrukturu, ni proizvodnju elektromobila, a i cena elektromobila od 50 do 100.000 evra, tako da sa našom kupovnom moći ne verujem da ćemo u narednih 10 godina moći da recikliramo srpske istrošene baterije. Znači, pretpostavljam da je to uvoz iz Evropske unije. I vidite što je zanimljivo, Evropska unija je do 2030. izdala deklaraciju da 70% litijum-ionskih baterija mora da se reciklira, ali nisu specificirali gde i u kojoj zemlji. Znači, u Evropi postoje mala postrojenja za reciklažu baterije, ali to je od konzumne elektronike, kapaciteta 1 do 100 kg dnevno, što je vrlo malo. Ali ako bismo mi, recimo, napravili tu gigafabriku, nisam baš siguran šta giga znači, verovatno gigova časova, svaka ta baterija bi bila, znači, 6.000 tona sve ukupno i od toga bi bilo oko 1.000 tona jako toksičnog elektrolita. Ne znam da li možete da razumete šta je 1.000 tona, koju u sebi sadrži iritantne organske rastvarače i veliku količinu fluornih jedinjenja, koji su jako otrovni i za floru i za faunu, i za normalno ljude. I šta je najveći problem? Da bi se tih 6.000 tona preradilo, mora da postoji skladište. A istrošene baterije su tempirana bomba. One u svakom trenutku može da dođe do njihovog samopaljenja i to bi bila ekološka bomba za Srbiju. Znači, ako bi se zapalilo 6.000 tona akumulatora, to bi bila katastrofa za celu Srbiju sa emisijom ogromnih količina fluornih jedinjenja. Doktorka Đorđević je rekla da je 140 mg po latentna doza. Znači, udahnete jednom i dolazi do smrtnog ishoda. Hvala vam, profesore, što ste govorili za program Euronews-a. Branimir Grgur, profesor Tehnološko-metaloškog fakulteta, bio je naš gost.